Č. Č je kao. Č je kao čaša. Č je kao čaj. Čiča čeka čašu. Čaša čeka čaj. Č je kao kolač. Č je kao čvor. Čiča čeka kolač. Čavka čačka čvor. Čupavi oblačak. Čupavi oblačak čuči iznad čačka. Kao crna mačka. Čupavi oblačak čeka da ga očeše jedan sunčev zračak da začas u dečije radoznale oči kao u čaše kap kiše uskoči. Čvorak. Čvorak dugo na krančici čuči. Melodiju nove pesme uči. Čas je uči, čas po grani šeće. Baš ga muči, al da prizna neće. On bi hteo ko Slavoj da peva, pa se trudi, al ne uspeva. Čičak na čarapi. Čiča čedi se čičak zakačio za čarapu. Čisti se čišće sa moje čarape, zapovedi čiča čeda, češkajući članak čačkalicom. Ali čičak ni da čuje. Čvrsto se zakačio i čeka. Tad mu čiča čeda čvrknu jednu čvrgu u čelo. Čičak se očas otkači. Čarapa ostade čista. Brzalice. Čokančićem ćeš me, čokančićem ću te. 4 čavke na čamčiću čame. Čalabrčak dok ne dođe ručak. Kamenčićem ćeš me, kamenčićem ću te. 4 čavčića na čunčiću čučeći cijuču. Bravo!